7 jeftinih prečica do dobrog zdravlja. Na našu sreću, mnoge stvari koje su najbolje za naše zdravlje su zapravo jeftine ili čak besplatne. Ovo su 7 jeftinih prečica za jačanje zdravlja. Budite aktivni. U svakodnevne aktivnosti uvrstite vrtlarstvo i kućne poslove. Ili vežbajte, hodajte, vozite bicikl. To je veoma zdravo za telo i psihu. Voda. Neki od prednosti konzumiranja više vode uključuju povećani nivo energije, poboljšano varenje, manje zadržavanje vode u telu i bolji ten. Kupanje. Topla kupka pomaže da se opustite, smirite podstiče cirkulaciju i opušta mišiće. Smanjite poroke. Cigarete i alkohol su skupi, a pored toga su vodeći uzročnici moždanog udara, raka i prevremenog starenja. Zdravi recepti. Na internetu je zagarantovano da ćete naći recepte za pripremu zdrave hrane po vašem ukusu i u okviru vašeg budžeta. Spavanje. Dovoljno sna može pomoći da živite duže, poboljšati pamćenje i poboljšati zdravlje srca. Domaća proizvodnja. Uzgajajte svoje voće i povrće. Ukoliko nemate uslova, kupujte na pijaci sveže sezonsko voće i povrće od ljudi koji ne koriste mnogo hemije u proizvodnji.